Ona je kratko i jasno najpoznatija striptizeta na našim prostorima. Iako se za njen posao vezuju brojne predrasude, vremenom je uspela da dokaže da je bez mrlje i da sve obavlja časno i pošteno. Pred našim kamerama bila je iskrena do koske, a vas ostavljamo da u novoj epizodi emisije Ispovesti upoznate Branku Black Rose iz nekog drugog ugla. Uživajte. Bravo. Pa, pretežno ovi što su bili, to su ljudi ili iz javnog života, ili sportisti, ili sa estrade i to. I oni su me ovako znali sa nekih promocija, događaja, zbivanja, gde popričamo, kažem, ajde dođite. U to vreme i ranije, sticajem okolnosti, imala sam dugu vezu, taj dečko se družio bukvalno sa celom estradom. Pa mi je pokojni Luis pevao i na otvaranju kluba i na godišnjicama, mali Joca Stefanović, Dragi Domić. Oni su mi onako da kažeš i drugari, pevali su na tim mojim proslavama, žurkama, ali sve to baš sad da dođu, dolazili su neki su pokojni, nažalost nisu više sa nama, zaista neki i od repera i tako. I pa nisu oni, kada su dolazili, nisu ni imali predrasude. Osim što su neki mislili da mogu da se druže posle intimno sa devojkama, pa su pitali. I onda su rekli, pa to stvarno nema. Mi smo mislili kao samo fora, nema kao ovako za javnost, a da za prijatelje kao nešto ima. Ne samo među pevačima, među svima da se ne lažemo. Svi bi to nešto. Tako da, sticam okolnosti, evo nedavno mi drug priča, kaže, on je radio kod mene 10 godina i to je bio moja desna ruka, menjao me je kad putujem i sve, znači. I on kaže meni, sad radi za nekog moćnog biznismena i kaže, prosto kaže, ne veruje kao, a da nije bilo toga da ti ne znaš. On kaže, čoveče, kako mogu da ne znam, ja joj vodim ceo posao, ja se javljam na telefon, ja dočekujem goste, kako mogu da nešto ne znam. Kaže, prosto, znaš kako, ljudi će misliti ono što žele oni da misle, pored svega toga što im ti kažeš, tako da ja ne bih puno sad objašnjavala i ubeđivala nekog. Neka misli ko šta hoće, najbolje da dođe i da vidi kako je to i šta je, ali uvek će biti onih priča. Pravi ljudi će uvek znati da je tu provod i da nema ništa drugo i onaj ko to pita, mi znamo da je prvi put ušao. Imali smo jednog iz politike koji je dolazio čak sa devojkom. Devojka dođe, pa srednji godin, da, dolazio s devojkom. I posle devojci kad dosadi, ona ide kući i ostavlja njega. Zna da je na bezbednom, na sigurnom. Zna, bila je sama tu, prisutna, zna da nema ništa, nije ljubomorna u smislu da će on sad nešto uraditi, da će je prevariti, neće sigurno prevariti, jer od toga nema, ali će se lepo provesti. I to je to, ja pozivam sve, jer oni će doći, probudit će mašte, onda će otići svojim ženama, devojkama sa tom probuđenom maštom i bezbedni su, neće ih prevariti tu, sigurno ne. Nedavno sam gostovala kod Kristijana u njegovoj emisiji i kada sam pričala o svemu tome, taj bivši partner je to gledao negde iz inostranstva i odmah me je kontaktirao, poslao mi je poruku, tu smo razmenili par reči, dugo godina se nismo čuli, čisto pitao me šta ima u mom životu, šta ima u njegovom, rekao mi, ja mu želim sve najbolje, ali vidite kako je to lepo. Evo, znači, postoji živi svedok svega toga, na primjer. I ja sam pričala u toj emisiji razne stvari iz tog perioda moje ljubavi i te neke poklone koje sam odbila da primim i to. I kako je to lepo kada se neko seća, kada se podsjeti cele te priče, možda neko lepo sećanje je ostalo. Možda, eto, to je moja jedna velika ljubav i nažalost, eto, kako je se odigralo tako kako se odigralo. Ali je ostalo jedno iskustvo veliko, pa i jedno lepo sećanje. A isto tako mogu otvoreno o tome da pričam, naravno nikad ne spominjem ime,
zbog, eto, porodičnih odnosa, njegovih sada drugog života, da kažemo, iz tog razloga. Ali bitno je da je on živ, da je on to negde gledao, slušao i eto da se javio da me pozdravi i da su ostala ta lepa sećanja i uspomene i to je sve što imam da kažem na tu temu. Srećna okolnost je, znam koliko sam se mučila pre striptiza, jer ja nisam odmah počela da igram striptiz. Ja sam radila po mesarama, po pekarama, komercijalu, po 2 smene, po 2 posla, da bih mogla da platim stan, da bih mogla svoju decu da prehranim bukvalno. I onda sticajem okolnosti, kada sam krenula da igram, to je bilo onako i malo onako kao honorarno. Idem ja vikendom da zaradim kao neki dinar, kao dens igračica, pa opet mogu da kažem hvala Bogu, ja sam se i tu pronašao u ovom poslu, ja volim da radim ovaj posao, ja uživam u ovom poslu, uživala sam dok sam ga radila, aktivno nastupala. To su nastupi za pamćenja koja se i dan danas prepričavaju i zaista meni prijaju i dan danas pohvale kada ja na pragu 50. godina, znači pola veka života, dobijam komplimente i gde se priča o mojim nastupima. Ja sam dobijala razne ponude za nastupe, nikada nisam igrala po striptiz barovima, noćnim barovima i nikada nisam igrala po vašarima. Neka ko želi tamo da igra, neka igra. Ali ja kada sam počela da igram, to su sve bile diskoteke, splavovi, restorani, kafići, kafane, ali nikada nisu bili tipa noćni bar, klub. To sam rekla kad budem ja otvorila svoj striptiz klub, tad ću i igrati u tom striptiz klubu. Jer smatram da su to mesta gde ima svega i svačega i to jednostavno nisam se pronalazila tako. Znala sam kada ja budem vlasnica, imaću svoja pravila koja se neće kršiti, a ne da me neko provlači i razvlači nekim pričama bez potrebe.